Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Pa što se tiče pomenutog gospodina Pavlovića, o čemu je prethodni govornik govorio i izneo nešto što on niti je rekao, niti napisao, ja ću mu pojasniti čemu se radi. Radi se o tome da su ga ljudi iz Pokreta socijalista ucenili da bi mogao da pređe iz Trstenika sa radnog mesta u Centru za socijalni rad u Beograd i rekli, možeš da pređeš onog trenutka kad pređeš u našu partiju ili u Srpsku naprednu stranku. E to je zaboravio da kaže prethodni govornik. Šta je razlog? E to je vaša politika. Vi ste interesna grupa. Sve ljude ucenjujete, pritiskate i pretite im. I ljude koji nikada neće biti ideološki vezani za ideologiju koju vi nemate usput, moraju zarad svoje egzistencije, zarad svojih porodica, da pristaju na nešto što je nisko. Još se time hvalite. Hvalite i prozivate neko kad ucenite neke odbornike i neke ljude da zarad svoje egzistencije ili pretnja koje dobijaju od vas moraju da pristupe nekoj od vaših partija. To je ta partokratija protiv koje se vi borite svih ovih godina. Pa vi ste ju savršili. Usavršili. Siguran sam u to da u Srbiji ima gomile ljudi koji jedva čekaju da krenu za Aleksandrom Vulinom i za njegovom političkom ideologijom, za njegovim poštenjem, za njegovom tetkom u Kanadi, za njegovim profesionalizmom. Pa evo, u svakom gradu vi ne možete da se odbranite tih članova. Pa nije. Ljudi dolaze kod vas zato što ih ucenjujete, zato što ih kupujete parama države, parama naroda Srbije, iz državne kase, kroz institucije sistema, ucenjujete ljude i igrate se sa njima. Ali zapamtite, danas razmišljajte šta ćete raditi kad ne budete bili više na vlasti. Zahvaljujem.